Kaval je najstariji i najprostiji instrument koji se pojavio ovde u našoj župi. To je tipično pastirski instrument. Da bi doprinuo očuvanju kulture i tradicije svoga kraja, Mile Ređić je odlučio da nauči da svira kaval. I to sve sam. Samouki muzičar to radi vešto i iskreno na zadovoljstvo slušalaca. Možda sam bio u prednosti zato što sam od malena slušao ove naše pesme kako pevaju stari, pa sam i ja učestvovao u tome. I možda mi je zbog tog poznavanja naše pesme koje se sviraju uz kaval, to poznavanje mi je možda olakšalo da brže i bolje naučim da sviram kaval. Uz zvuke kavala ide i pesma iz Sirinićke župe. Tako je tradicija i umetnost Sirinićke župe umešena u jedinstvenu etnološku celinu. Slavica se seća svojih početaka i pesme od malih nogu. Ja sam doživjela da me mama vodi na njivu. Nisam bila toliko nešto da mora da radim, ali bila sam prisutna. Znači sa njima, sa tetke i tako, a običaj su bili, eto jedna, kad završe posao da oni pevaju. Meni se to sviđalo zato što to pela moja mama, moja tetka normalno i da nisu pevali dobro, znači i meni to bilo drago. Ja sam tako počela u sebe da peve uckam, znači nikad nisam to onako zanemarila, nego baš sam volela da ih slušam i kad sam onda propevala, znači lako mi je bilo, ja sam već imala to u glavi. Mile je prvi zadatak ispunio, naučio je da svira kaval, ali sada ima drugi zadatak. Moje jedini zadatak sada, jedini zadatak je da privolim neko od mlađe generacije da nauči da svira kaval i da tu našu tradiciju što duže zadržimo. S obzirom da smo se mi upoznali upravo u kut Svetko Grbić, on je 5,5 godina stariji od mene i tako u neko doba mi smo vidjeli da možemo da budemo i drugari, pa čak i eto brač. I znači našli smo se na pravo mesto. Nije bilo sumnje da mi neko, ono kažu kad ne možeš da sprečiš ti se pridruži, a mi smo već bili pridruženi. Znači pesme, igre i tako. I dan danas imamo tu volju što se tiče godine uopšte. Znači naša volja je ista kao pre 40-50 godina. Ehehehe, da je sneg čemori bi se